Zimski odmor za fudbalere Radničkog 1923 je završen. Današnjim okupljanjem na stadionu Čika Dača, krgujevački prvoligaš zvanično je otpočeo proces priprema za prolećni deo takmičenja, u kome ga očekuje žestoka borba za play-off. Posle više od mesec dana pauze, došlo je vreme da se fudbaleri Radničkog vrate svojim obavezama. Odmorni i raspoloženi crveni su početak zimskih priprema dočekali sa velikim entuzijazmom, rešeni da u prolećni deo sezone uđu maksimalno spremni i uigrani, kako bi ostvarili zacrtane klupske ciljeve. Okupljenim prvotimcima najpre se obratio doskorašnji direktor Aleksandar Simović, koji je poželeo da im na rastanku uputi par prigodnih reči. Ja više nisam direktor fudbalskog kluba Radnički, ali isto tako znate da ću biti uz vas svim srcem svakog dana da vam pomognem kako god umem i mogu. Mi ovu priču moramo da izguramo do kraja. Želeo bih da vam predstavim svog naslednika na moje Nikolino Darkovo lično zadovoljstvo, momak za koga smo ubeđeni da će nastaviti ovu priču na najbolji mogući način i unaprediti je onako kako to ovaj klub i grad zaslužuje. Još jedan put, hvala vam na saradnji, hvala vam na svim lepim trenucima, bilo ih je dosta, one ružne smo zaboravili. Idemo dalje i to je to. Niđo. Pa evo, pozdrav s moje strane svima. Drago mi je što dolazim u jedan ovakav veliki klub kao što je Radnički. Drago mi je što dolazim posle jednog ovakvog čoveka na ovu poziciju. Velika je čast, zadovoljstvo i pre svega obaveza biti danas ovde i nastaviti u nekom budućem periodu. Siguran sam i mogu da obećam jedan maksimalan, dobar, fair, korektan odnos, veliki rad. I nadam se da ćemo svi biti zadovoljni. Što se tiče svih vas, želim vam uspešno početak kolačnih priprema, želim vam puno dobrog zdravlja i jedan zdrav i profesionalan rad. Takođe, stručnom štabu želim puno napretka u postizanju sportskih rezultata, tako da se nadam da ćemo svi zajedničkim snagama da klub nastavi da bude na ovom nivou i da ga podignemo još više. Eto, to je. Nek ti se sreće. Hvala. Ja na ovu dužnost stupam sada kao neko ko je sportski radnik skoro 20 godina. Radnički je stvarno jedan veliki klub, najveći klub u ovom delu države i šire sa ogromnom tradicijom, tako da sama istorija Radničkog nameće jednu veliku obavezu, jednu veliku stalnu težnju ka napretku, ka daljim poboljšanjima i tako dalje. Tako da naši ciljevi će biti u narednim danima usaglašeni svakako za potrebni što bolje plasmanje na tabeli. Trudit ćemo se da zajedničkim snagom i dalje klub podižemo na još viši nivo nego što je bio sada. Dolazim posle saleta bivšeg direktora koji je praktično klub podigao na veoma, veoma visoki nivo, tako da se nadam da ću dobrim radom da pomognem da budem deo neke istorije Radničkog koji će sigurno moći u budućem periodu da se da još više, da bude još veći klub nego što je danas. Pržović je duži niz godina obavljao funkciju generalnog sekretara kluba malog fudbala Ekonomac, najtrofejnijeg futsal kolektiva u Srbiji. Dakle, radi se o čoveku koji vrlo dobro razume kako funkcioniše jedan uspešan sportski kolektiv i sigurno je da će to svoje višegodišnje iskustvo pokušati da implementira i u novu sredinu. Sa nepunih 40 godina Pržović spada među najmlađe direktore u istoriji kluba sa Čika Dače. Pa, volim izazove. Mislim da je ovo dobar poslovni izazov, poslovno-sportski izazov za mene.
Prvoj prozivci šefa stručnog štaba Darka Milisavljevića odazvali su se maltene svi fudbaleri koji su nosili crveni dres u jesenjem delu takmičenja, kao i par momaka iz omladinske selekcije koji su priključeni trenizima prvog tima. Klub su umeđu vremenu napustili Velimir Popović, Željko Žerađanin i Miodrag Milenković, koji su izrazili želju da promene sredinu. Na prvom okupljanju nije bilo novih lica u slačionici, što ne znači da i do kraja prelaznog roka neće biti. Pa danas je obavljena prozivka, sutra počinjemo, što kaže, onako zvanično sa treninzima. Ceo pripremni period ćemo da odradimo ovde na našem stadionu u Kragujevcu, jer zaista, iako ovako vreme posluži, imamo uslove za sve to. Odigraće se 7 utakmica u nekom prethodnom budućem, što kažu, periodu, i mislim da ćemo onako, što kaže, da se potrudimo da budemo spremni za početak prvenstva. 42 treninga, 7 utakmica, sasvim dovoljno, imamo dovoljno vremena do prvog kola, i u principu to je to. Svi igrači na koje računamo su se pojavili danas na prozivci, uz par, da kažemo, naše dece iz omladinske škole koji će biti priključeni trenizima prvom timu. Ukoliko će da budu korišćeni u prvenstvu, zavisi samo i isključivo od njih. Što se tiče Novajlija, danas ih nije bilo. Jednostavno, ne bih voleo niti ja i niti klub da dovodimo igrače samo da bi rekli da smo doveli igrače. Jednostavno, ako bude nekih promjena, potrudit ćemo se da to bude igrač koji je i igračkih i ljudskih kvaliteta dobar za ovaj klub, jer kao što znamo, ovaj klub je veliki, ovaj klub ima dosta pritisaka, ovaj klub ima ogromnu armiju navijača. Jednostavno, tražimo neki takav tip igrača koji bi se u sve to uklopio. Ne znači da neće da bude, ali za sad je takva situacija. Jednostavno, ne želimo da žurimo i da napravimo ishitrene odluke. Kakve su ambicije u nastavku sezone? Radnički je 11. trenutno na tabeli, čini se da imate dobar raspored i priliku da se domognete tog mesta koje vodi u play-off. Pa u principu, raspored kao raspored, neki put na papir, to je samo papir. Svaka utakmica, kao što smo videli u ovoj ligi, je dosta teška, svaka nosi neku svoju, što kažemo, i težinu, i bodovno, i psihološki, i na bilo koji način. Mala je, da kažem, uhvatili smo priključak u ovih zadnjih 6 kola, smo uhvatili priključak što se tiče play-offa. Prvi i osnovni nam je cilj, što kažemo, da se dokopamo play-offa. Kad se budemo dokopali play-offa, vidjet ćemo šta je i kako je. Jednostavno, to nam je, da kažemo, osnovni neki cilj, da ne bude, ukoliko se dokopamo play-offa, naravno, tražit ćemo druge cilje u odnosu na bodovnu razliku i na tabelu. Kakav je vaš lični osjećaj sada prvi put krećete pripreme kao šef stručnog štaba? Osjećate li možda neki veći pritisak u ovom trenutku? Pa znate kako, ja sam već dugo ovde, tako da ne znam sad da li je to moja prednost ili mana, što znam kako ovaj klub funkcioniše i na koji način živi. Ne neka, mislim, pritisak samo sam sebi mogu da postavim, ne može niko da mi stavi neki pritisak osim meni samog sebi. Ali ja ću se trudim isto kao i igrači da svakog dana dajem sve od sebe, da budem bolji i ja i igrači, i da budemo bolji, što kaže, svaki trening. Posle svakog treninga da kažemo da smo se pomerili za milimetar. Nosi neku veliku odgovornost, kažem vam, Radnički je veliki klub, Radnički ima ogromnu armiju navijača, Radnički treba da bude bolje pozicioniran nego što je sad, i Radnički u dogledno vreme treba da razmišlja o nekim, što kažu, većim ciljevima.